pokazala kako si besna. Kako si pokazala? Ajde pokaži ovom čiki. Kako ti tati pokažeš kad si besna? I dedi. Kako si besna? Dedi i baki. Kako si besna? Ajde. Kako? Ona je jako besna. Beš? Jovana, kaži prozor. Peco. Ovdje će ti biti sramota kad budeš gledao. Kada odrastaš malo. Ja ću ti biti. Ja volim da gledam sebi sramotu. Ja, to sve Minka Lovčica. Ja, to su Minka Lovčica. Nemoj prilaziti tamo, Peco. Ja sam mrtav biš. Dečaci, Bože. Još jedno muško dete, ja bi se preubila. Užas. Jorica, kako igraš? Ajde, kaži kako si besna. Kako si jako besna. Neće ništa. Kad ima neko strani, stiđi se. Ja, posle ćemo ceo dan imati. Kad posle će ceo dan bije čika. Deči. Jovana, ustani. Ustani. Ajde, pokvarit će ti se šminka tako. Neće. Hoće, Ajde hoće. kaži nešto da čujemo i glasiti. Hoće. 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 Vidite da hoće? Hoće. Jer zbožena za svađu. Hoće. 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 Ajde, ustani. Hoće. Vidite šta čika radi, Jovana. Šta radi čika? Šta radi? Slika, Jovana, slika. Nemoj to u usta staviti. Navraćam posle jedan dan da pišete da vidim kako izgleda. Pa šta si? Uvijek ćeš odmah. Ajde, igra, ajde. Igri. Rano za njih da gledaju kako se igra. Za uho je ne treba. Pa nema veze. Ajde, idete zajedno. Ajde, Valter. Beco. Neće mi se nateže. Pa baš si loš. Ajde, da. Bezobrazno si. Eto. Šta radiš? Njega? Pobesni. Jel besnitir? Kaže, navode primjer jedne žene, jednog čovjeka koji je bio. I njoj izašao je sa ženom u restoran. Kaže, može znači ovo nisam čovjek. I prišao s tolu neki ti isprovocirao. I sad ona očekuje mirnu reakciju da će on biti samo da se udari. Kada šta je ušlo... A pogledaj slobodno! I baš je svi kraj same. I čista mira. Ajde, cuta. I kao sam obrlicu. Znači da se besna, viš ono gleda se kontroliše. Njemu je jako puno A treba. ode da mleka! Ne treba baš da ga ujede pčela. Ali ne treba baš Nemoj da dirati. ga treba se mi napravio usred tamo. Peco, nemoj ih Što gledati. ja sam ga videla 2. Srećno nisam u meni bilo. Dobro, a on je računao to kad se hoćemo se dučemo, to je nešto da ja pobeđujem, ja s obzirom na moju korpulenciju, ja uvijek pobeđujem. Ali videla sam ga jednom na moru, ja. To mi je normalno. Sprovocirali da naša vozač je krenu. Vidim, onda... A ti si vaga, Da, ti si devica. onda- Da si devica pa da ti kažem Onda da su to zadrhtim kao i onda mi- neženje i šta je za naj, ti si vaga. Device su neženje. Vrlo često ostaju neženje. Moj brat je... A, dobro, to se ne može. No, ima tu da uvijek listan, ja sam čitao kad malo nešto o tom, ali ne, ja... Meni je Nenad uradio kodosku, znaš, piše moguće trenutna ili nasilna smrt. Mogu samo od kad mu stane neka, kad ujede pčela, mogu od njega nasilno, jel? U stvari, jedan kolega koji jako Peco, nemoj biti dosadan. Peco. u školi, Peco. rekao mi da Možeš da pazim si s kim neprijatan. sedem u kola. Jer postoji mogućnost. Nasilna smrt. Jovana, mala, kako si besna? Ajde pokaži tati. Jesi besna? Ajde, besna budi. Ajde, besna. Besna. Jesi besna? Ajde, budi besna.
Kako si besna? Baš? Kako si besna? Kaži mi kako si besna. Baš? Kako si besna? Baš? Šta? Čekaj, Peti. Da? Ne čekaj ti. Pogrešan broj. Šta sam ne zavarim šljagu? Peco, nemoj biti dosta. Ovo se ti. Moramo biti malo u tom pažnje. Evo ti, ne znam jedan se. Ajde, reci mi je horoskop, da čitam da ima. Znam ko ima po 30-40 strana. Ja znam sebe, znači da to... Kaže ovako. Vaga muškarac, imaš za svak i za ženskog vaga, da se malo izvede. Dobijat ćete mnogo mušku vagu, kao njoj odnosi. Neke od njih će izmeniti, a u drugima će raspraviti. Muškarac, vaga može biti čudljiv, a njegova navika da sve racionalizuje, uključujući ljubav, dovešće vas do besa ili potpunog poraza. Ipak moram vas upozoriti kada se jednom uhvatite i zapletete u mrežu vaginog šarma, ne kaže, ako pokušate da pobegnete, ovo će vas ubediti da ostanete logičnim i inteligentnim argumentima, ali nikako ne možete opovrgnuti, osim ako ste diplomirali na Pravnom fakultetu Harvarda. Aj nacrtaj helikopter jedan. Ja ne znam. Ajde da nacrtaš helikopter. Ajde. Kao onaj što si nacrtao ribu koja leti. Ajde ribu. No znaš šta si crtao kao riba velika kita, onaj pa kao helikopter izgleda. Ajde. Ona sabljarka kaže. Ajde nacrtaj helikopter. Neću. Šta? Sabljarku. Ajde. To je rep, jel? Da. A oko? Ona što... Ljun? To je oko. Da. Ajde nacrtaj neki auto sad. Ajde auto, jedan mali. Nemoj jako veliki. Ajde neki autić, evo tu. Ajde. Ali brzo ga nacrtaj, čika snimi kako ti crtaš auto. Poslovno čitao, tu znam da... Poslovno sam čitao. Ako se ukod jednog poslovno će... Znači ušte kada, dakle. Ali obično neko da se jednog posla već šaraju. Ne onda što tu... Viš kako to izgleda. Dobro, ajde vrata, nisi nacrtao. Pa nemoj vrata da pređu. Patas. Koliko meni je on? Sediš to. Sediš to.